Ja sam Irina. A ja sam Jana. I za danas smo odlučile da snimimo vaše pretpostavke o nama. Ja sam postavila na Instagram story pišite pretpostavke koje imate o meni i Irini, odnosno Irini i meni. I sada ćemo da odgovaramo i da pričamo da li su tačne ili netačne. I nismo još pročitale, tako da sada ćemo da čitamo. Jako me zanima šta ljudi misle nam. Da, ajmo. Hajde da krenemo. Pretpostavka da su vaše majke najbolje prijateljice. Sada ćemo da nazovemo moju mamu i da pitamo. Kaži, Irina. I mama, snimamo video i mama pitanje da li ste ti i Gina najbolje drugarice? Pa mi nismo najbolje drugarice. Super smo drugarice, ali nismo najbolje. Dora, voliš Gina? Naravno. E, Dora, ajde, hvala, bit ćeš u video. Ćao. Eto. Hoćemo i tvoje mamo da je dovoljno. Pa dovoljno. Da. Znači, nisu najbolje, ali su super drugarice. Sljedeće, da pre niste gotivile jedno drugo. To je toliko tačno. Da, nas smo rekli u jednom videu da se nas nismo nešto mnogo bolale. Ja se sjećam kad smo se nas prvi put vidjeli, ja sam javno znala, ona bi bila u zvezdicama, wow, kao nešto. Stvar? Da! To nisam znala! Jesi, brate, rekla sam ti hiljadu. To mi nisi rekla. I mi dolazimo na prvu probu za Ja mogu sve, to je bila plesna. Jeste? Prvo. Ona zgradi Big Blue, sećam se. I dolazim, ja gledam, pošto mi je opoznata, ona sa sve nekim šarenim hula hopkama, neka haljica, dolazi na plesnu probu. Znate kako smo se gledale? Znači, nismo se ponosili, ali to je samo prvi. Mislim da smo se čak i taj dan odnos gotivili. Jeste, na pevanju. Na pevanju, da. E, imali smo pritom čas pevanja u 10 sati, tako nešto je bilo. Sjećam se tako. Sad se, ovo ima mnogo. Pretpostavka da imamo više najboljih drugova nego drugaricu. Ja imam fazom dva najbolje druga, a drugarica imam. Ja imam drugove, ali ono... Nijedan mi nije baš ono najbolje da se družimo svaki dan i to, a drugarica imam mnogo. Sljedeće je Jana iz Adopted. E, ovo ima zanimljiva priča. Pa... To? Možda ljudi ne znaju što to znači. Aha, da, da sam ja usvojena. E sad, nisam usvojena, ali mene, kad sam bila mala, mene moja starija sestra zezala stalno da sam usvojena. Mene moja mama nikako. I ja sam... To je niko bilo. Ja sam plakala. Mene ona svaki dan nešto zezala. Ona sam ja plakala. Ja sam jednom rekla mami, pa da, mislim, nas dve, ja da sam usvojena, nas dve ne bismo mogli da pijemo iz iste čaše. Šta? Pa znaš kako su nam pričali da ne treba piti iz iste čaše, ali kao zato što mi je sestra, onda smo mogli. I kako se zovem da sam zato je mami rekla, pa da, da sam ja usvojena, nas dve ne bismo mogli da pijemo iz iste čaše. Wow. Tako da, nisam usvojena. Poenta priče. Pretpostavka da Irina ima pofarbanu kosu. Ne. Imam, izvogla sam dva ili tri pramena. Pogledajte. Mislim, to se sad ne vidjela, ali ona nisam farbala kosu. Ni ne planijem. Ja bih voljela da isto imam tako pramena. Ja bih voljela samo za maturu. Ljudi, pa meni je matura za koliko mjeseci čak? Ne znam. Mart, april, maj, jel. Za 4 mjeseca mi je matura. Ja ću da dođem šabac sada. Da, izimat ćemo vidjeti. Da. Pretpostavka da niste BFF kao pre, da se manje družite. Nas dvije jesmo. Jesmo BFF. I kao ranije. Da, ali... Naravno, ne vidimo se više toliko. Da ne vidimo, zato što je počela i škola, ja idem u dvije škole, ona živi u Beogradu, ja u Šapcu, nema više proba, nema više emisija. Da. Ali, evo, sad je raspustila, možemo da se družimo. I da snimamo. Da, ali nas već, ja mislim da ćemo nas da je uvek ovako, mislim, još duže vreme, da ostavimo najbolje drugarice, kao što smo bili nas da se dopisujemo, čujemo se često i to. Ali se ne vidimo, mislim, nismo ovako u prisustvu jedna druge, fizičkog. Ne, vas, pretpostavka da se družimo od vrtića. Ne. Upoznala smo se kad sam ja bila 5, ja ti si bila 4. Da. Ako ovo nismo ponovile... 2015. Ako ovo nismo ponovile na 500 puta, ne znam šta smo. Pretpostavka, uredne ste osobe, ja jesam. Pa sad, zavisi kako kažem. Pretpostavka da Irina sada mrzi onaj video s Eurovizije, koji je brat? Nastup. Nastup. Jel mrziš bilo koji video s Eurovizije, ja ne. Bukavno ne, sve ih toliko obožavam, zato što ono... Mogla bi gledati svaki dan, to i nije mi ne bi dosadilo, zato što je toliko divno i ono... Toliko
savršeno. Da, toliko je lepo i toliko ono kada smo se družili. Najbolje mi je onaj kada smo pričali o Marvi. Najbolje mi je onaj kad su ovi s RTS-a napravili film. Da, da, jeste. E, da pogledajte da, to. Da, ostavit ćemo ovaj link u opisu. Da, ostavit ćemo ovaj link u opisu. Ne znamo kako se zove, nešto. Možda zove Cijelo svijet je naše, mislim da se zove Cijelo svijet je naše. Ali ovo... Nebitno, ostavit ćemo ovaj link u opisu. Skroz nije točno, zato što obožavam sve videe. Da, ađi čekaj, ima drugi deo. Jana mrzi kada je kosa raščupana. D. A. Me too. Mrzim raščupanu kosu. Pretpostavka da nemamo puno šmink. Pa. Pa ja ne bih rekla da imam nešto previše, ali imam više od prosječne osobe 100%. Prosječne osobe naših godina imamo. Da. Da. Mislim, nas dve, mislim, nas dve čak i da ne volimo i to nama treba. Nama treba, da. Mislim, to je glupo da kažemo, ali stvarno jeste, stvarno nam zatreba. Mislim, osobe koje komentariš, ono kao šta će ti, ono, imaš 14-15 godina, ono, mislim, imamo svake nedelje skoro nastup, tak miđenja, gostovanja po televizijama i tako to. Da još ranije. I moramo da stavljamo šminku, zato što, na primjer, ako izađemo na binu ili na televiziju, da, vidi mi budemo skroz bele. Da, i vidi se znoj nekada. I ono... I treba bar da se matiraš ili tako nešto. I eto, to je to. Ja mislim da ovaj video bio prekratak. Da, ali bit će dužih. Imamo, pošto ja sam danas došla u Šabac. Ostaje još dva dana. Da. Ali vidjet ćemo, možda u sredu nećemo moći nešto da snimamo, ne znam, vidjet ćemo, ali sutra ćemo da iskoristimo dosta za snimanje. Imamo već dva dosta zanimljiva videa. Da. I jedva čekamo sutra, pošto nam je jako nedostajalo snimanje, jao bože. Da. 3 mjeseca ništa nismo snimali. 3 mjeseca. Potrudit ćemo se da stvarno dosta videa snimimo sutra. Tako da, očekujte zanimljive videe. I da, to je to. I to bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da vam se svidao. Ukoliko vam se svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite, zapratite nas na Instagramu, link će biti u opisu i subscribeujte se na naš kanal. Ćao!